И после Малюна скажет, что видите, данас чем играть Spider-Hero, то я на игре сейчас вам объясню. Я сам тут обожал вот играть в другом разряду. С самым другом имам с Дракой, чем Алексом и Миловичем. Само с Мумитью играли. И ту ранее, он как стихнет до игры. Значит, я сам мало игру, то есть не сам мало просто. Показывается, мало просто. Мало супер просто. Рокни, и да. Так, мы если знали, то фуру гляди то. Опа, само стискайте. Опа, это не дам мне. Сейчас мы покажем, как все выглядит. Не бри! А что ради меня, люди? Чекай, камера. Так вам и треба. Юй, али пазите с ovog ко има палицу. Он је много јак. Много јак, много. Блокира све. Не можете да га... Јадва, ја тука погубим. А шта ти гледаш? Не знам што овај сли. Ним јасно, али ајде. И да, ускоро ћу добијем новог... Бравлера? Не. Новог хероа. Juče sam, ja mislim, snimio video i našao sam zajebo to video. Ne znam što, ali vidjet ću. Aj, ljudi, da stignemo, molim vas, ali molim vas za 100 pratioca. Hoću da stignem puno, mi to znači, jezu ću ja da prestanem za nekih 8-9 godina da snimam za YouTube. To jest, ne, ja ću zauvek da snimam za YouTube. Zato što, ja ću imati, ja treniram, čakaj. Da, znam, čakaj. Ajde ako smiješ, ajde ako smiješ. Ja sam te zezna, šta ti znaš, ajde, ajde. Ajde, ajde. Aha. Ti ćeš mi na što pucaš, ej, aj. Nemojte da lupate, nemojte da lupate glupo, sve ovi što rade. Ljudi, vi ste najči. Brati, ajmo fanovi moji. Ljudi, gledajte kako ga lagom ubijem. Aj, ljudi, podržite me, podržite me. Da pobedim, da ih pobedim. Jesi se sve uradio, pucu svog lika. Ne mogu da verujem. Ali ljudi, molim vas, podržite me, vi ste najči. Ne mogu da verujem, čoče. Imam 70 i nešto pratioca. Ne mogu da verujem, mislim sam da ću da imam za ovih 2-3 pratioca, ono, ali... Ja imam... Puno, ali puno pratioca. Marf ima 18.000 i nešto. Imte... Impe ima milion i nešto. Mislim da ima 2 miliona ili 1 milion. Mislim da ima 1 milion i 54 hiljade. Da li sam pogrešio? Ispravite me, molim vas. Ajde, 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 ajde. Ajde, učiti se, molim te. I da, uzeti ću nekog drugog hera, ljudi. I pa možemo Spider-Man. Vidite, imamo Iron Man ove. Ali ima dosta, dosta likova. Sad, ne znam, tačno koliko ima ove boss, ove nači. Pasti se njega, morate, vidite kad ga udarate, on može da počne da vas bije, kad ćete to, uvek ovo uradite, da se proučite svako, tako se proučite. Ima još jedna njegova fura koja je mnogo jaka, vidite, možete da se proučite, vidite, ovo je dobra stvar što su stavili, a sad ću da se stvari drugi, pa, vidite, kad je ovako ljud, morate da bežite. Stvarili su se drugi lijekovi, morate malo da ga zazite, iskoristite ovu super moć i da, vidite to. Aj, ima pesto, ima vas, ima vas. Ali ima neka pištola, ako ima neka pištola, ne može da se igra tako. Ne mogu, če ima boss, ja nisam pištola. Ej, vrati. Ubićemo. Evo, ubićemo. Evo, još jedan health. Možda i ne! Što mi tu radiš u životu? Što? Okej, ajde. Vem da li će ovdje... Ajde. Ma bravo. A glupe pesme, šta znači? Opa. Ma nemoj bre! Aha, gdje je lopta, ljudi, zakočilo. E, zakočilo, malo sutra. I da ljudi, instalirao sam dosta. Nisam baš dosta. Sad ću nam pokažem šta je sad bilo. Sad ću nam pokažem, pokazat ćemo vam u sljedećem videu. Pošto me mrzi.
Ajde, u sljedećem videu. Ako na ovom videu bude 10, to jest 50 lajkova, samo 50 lajkova. Znači idemo ako 50, onda idemo do 100, pa 100 do 50, pa 100 do 120, pa 130, pa 140, pa i tako. A ovdje nema. E, vidite, mnogo jak, mnogo jak ovaj boss. Ovaj boss je najjači u igrici. Možda ima neki jači koji ja ne znam, ali ja znam samo za ovog bossa. Ima još jedan boss. Kako sam ga zezna, to li ste htio da mu radi? Što biješ? Što biješ? Jesam, pa šta? Šta se da... Ej, ne može! Dobre. Jel boss, jel boss... Do, e, dođite sad ovako. Dođite si. Opa, aj, prvo ti. Dođi, bre, nemoj. Što su, što su ovakve bebe? Malo sutra bebe. Malo sutra su bebe. E, dođi, e, dođi sad. E, dođi sad. E, pobjeda. E, pobjeda. E, pobjeda. To, još njega. Još malo i njega pa dobijemo. Još dve runde i dobit ćemo ga. Free. Ja inače skupljam pare. Za neke mnogo... Tipa ako skin može neki da se dobije. I da, ima, još ima tipa Iron Man, Spider. Lošo sam objasnio. Pokazat ću vam. Čekaj, što je ovo? Ovo vidi, aha, ovo je patika shop. Ovo je patika shop. Vidite kako je lijepo. Čekaj da farbam ovo ovdje. Ma predivno, ma predivno. Ok, ljudi, da, bolje da sam igrao Snubble Guys, što mislite, a? Bolje da sam igrao Snubble Guys. Evo, a što je što ovo play prodavnice? Izbrisat ću play prodavnice, izbrisat ću je. Izbrisat ću je, izbrisat ću, brate. Neću ovo, brate, svaki put mi uđu u ovu play prodavnicu što me nervira. Hajde ću da se učitaš. Ljudi, evo, zaključujem. E, brišem, igricu ako mi se ne učite sad. Ja sam da kažem više minuta ako se naučite za minut. Gledaj, 3700... Dobro. Šta je sad? A ti? Da li onako zaza ovdje? Spokat. Znači, ja to znam. Da, da, radim. No, no, neću da se mati, još sam nekim tamo došao. Mi double jump nego skoči. E ti što pucaš? Evo ti. Ti koliko si imao na našoj pucaš. I ti što se praviš važan. Eto, i ti što se praviš važan. A i ti. Dođi ti. E tako. Eto. Ti si se blokirao. Ti si se tati blago blokirao. Nećeš više da se blokiraš. Šta je bre? Šta je? Šta hoćeš? Šta je? Tako da si igraš. A to ti. E, aj sad. Da li možda mu dao to puto? Mislim da ne može. Brati, rešio se. To dobijamo njega. Dobijamo njega, ljudi. Uskoro. Uskoro. Ja mi da kupim nešto, da vidim. Mnogo se skupio, tako da neću. Šta je ovo sad? Na sljedeći cijeli sam ću da izaću. Okej, još jedno da odigramo. Sad ću da odigramo sa... Pa, ajde sa Spider-Manom. Spider-Man je početni skin. Početni superhero. O, ide da se zove superhero 2. Ali ima isto tako 3D, ima za Iron Man ovako. I tako to. Razumat ćete. Tiško da mogla sam zato što ne znam kako da objasnim. Vidite, možete da gledate ovo, mislite da vidim što je ovdje. Ajde. Što se koče? Što je ovdje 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 ovdje? Smijete. Ništa, ajde, spider. Okej, ono malo da spasim, ono malo da spasim. Ej, pa ne može svi na mene. To je... Opa, dobre. Ja sam, inače, ljudi, prvo u ovoj igrici.
ja sam prezaznao, ljudi. Joj, nisam, vidite, ti smo, kažem, ja sam prezaznao, brate. Čekaj. Opa. To je to. Osvojili smo novog lika i pobedjali. Šta je bilo? Šta je bilo, pitam? Šta je bilo? To je to, ljudi moji. Pa, da li ste vi srećni? Ja sam prezaznao. Sam da ne bude reklamo. A moram da bude reklamo kad kažem, sam da ne bude reklamo. E, moram. Oj, ti ti smo 20 puta x i neće, gledaj. Gledaj, neće x. Ajde, hoću da znam onog novog skina, Ajde, čuti se, ajde. Ajde. Hoćeš li? Da ga vidi. Odmah kupim za njega ovaj skokić. Ovo odmah kupujem za njega. I ništa više. Ajde. Okej, ovo, mnogo ga volim, mnogo. Ja mislim da mi ovo je jedan od omiljenskih. Budi tamo. Ajde si. Ali mnogo volim ovo, gledaj. Seče tih ljudi, laganini. Ovo, blokira se. Aha. Tako ti treba, kad hoćeš da se blokiraš. Ko je namislio da si? Koji je ovo? Mislim da je ovo Kapetan Amerika. Ali samo 2%. 700 sam dobio. Ajde da upgradujem neke likove. Idem odmah da upgradujem Spidermana i Ironmana. Što je ovo? Minecraft, a? Šta ovo? Ne, hoću da vidim ovo. Dobro, šta sad? Aha, kako je prošao kustu? A pucaj ga, šta čekaj? Što ga ne puca? A pucaj ga, vrati. Što ga ne puca, lih mi? Znači ti. Znači da ti pukne. Više zato što ja kažem puci, a ti ne pucaš. E, neke mi da gleda. Pa, pa. A stisnu sam X. Ljudi, stisnu sam X. Sebancija. Još 2 minuta video i to je to. Pošto ja sam preljut. Govor. Neću ne dihnu. Ajde, izlazim. Evo, zakuće mi telefon. A što mi ko će da stavim preko mobizena? Kada snimam preko screen recordera, to mi uopšte počuje. Uopšte. Nikad nisam ni snimao preko screen recordera. Vidite ljudi, jeste videli koje klice su imam? Evo ovo. Ove sve. Ovo iglicu sam doktorirao. Ovo iglicu doktorirao. Pokazao sam prstom, a vi niste videli moj prst. Čekajte. Stambul Guy sam doktorirao. FIFA Mobile sam doktorirao. Ovo Legend sam doktorirao. I Champions. I Minecraft. Ima što ima na TikToku. Da se učitaš? Ajde da vidimo. Ajde. Nipa, kaj za... neću ni. Gledaj da što napisa. Ajde. Ljudi, mislim da je to što se tiče ovog videa. Ako si da, lajkujte ga, subscribe se na kanal. I da. Ako hoćete da vam kažem majica kada izlaze, subscribe se na kanal i lajkujte video. Veliki pozdrav i čao.